Meni je nešto čudno kad se setim tako nečeg kad sam bila mala. Baš me uplaši. Sve imam neki osjećaj ko da se nikad nije ni dogodilo. I to što se kao sećam. To su sve neke gluposti. Šta hoćeš od mene? Šta hoćem? Pa što si došla? Čovjek se ovde davi, a vi mi kažete da je popio čaj od kamilice. Stvarno ekstra igraš. I ti ekstra igraš. Imaš neko pivo? Ali ja njega volim. Šta mu bre voliš? Jebo bi te na kecali, pičku. Ti se mu uništavaš ovu porodicu, eto šta!